A ne se zameraš ljudima, sam da ti kažem, ti ovo sve što pričaš i sve što ovdje radiš, ti, brate, foliraš. Eto, daj, brate. Šta ti foliraš? Ja foliram da mi neko jebe mater. Vidi, to je jako ružno, ali tebe to ne dotiče. Ti si mnogo jači od njih psihički. Čekaj, kako ti znaš? Kako ti znaš? Čekaj, polako. Zato što ja mnogo dobro poznajem. Ja mnogo dobro poznajem. Psihički najjači čovjek. Možeš ti biti najbolji, najjači. Čekaj. A ti, druže, foliraš. Ja foliram. Ja foliram. Ovo odgovorim samo iz razloga što mi malo pije nazvu pišku. Ja foliram. Ja foliram. Znaš koliko tebe boli kurac što tebi Đole, ne znam šta da ti kaže, jebe se, tebi druže. Pa ti se smiješ, pa ti se na kvarno smiješ. Znaš u čemu je poenta? Što sam ja u životu mnogo folirao, pa mogu foliram te da prepoznam. Kako ti mogu? Mnogo. Evo što možda se smiješ. Pa zato što te znam. Pošli me, sač ti. Ja i ti se znamo, dovoljno da se pogledamo. Šta? Pa foliraš, bolite kurac. Ti mene znaš 7 dana, bre, ti nebolje. Ma znam te, dovoljno mi je 5 minuta da upoznam osobu. Dovoljno mi je 5 minuta. Čovječe, ako meni neko... Ma žaba, tebe voli kurac. Ma tebe voli kurac. Kako ti znaš da mene... A ti ideš na to. Alo, meni je sestra bila na samrti, bre, čovječe. Ja nemam sestru. Ti nemaš sestru. Sestru od tjetke Jelenu Pantić. A joj, ja imam 60 sestara, onda poznaš za mojih 60 sestara. Jesi ti normalan čovjek? Daj, Miću. Evo, s oproštenjem, izvinite voditelju, što vam spominjem Milana voditelja. Sicam svog poliranja. Sicam svog poliranja. Si ti normalan, bre. Nema potrebe to da radiš. Ja sam ti rekao da treba da budeš ovdje aktivan, da ustaneš, da komentarišeš, da kažeš svoje mišljenje. Ali nemoj da nasilno radiš neke... Šta se cimaš, bre? Šta se cimaš, bre? Šta se cimaš, bre? Šta se cimaš, bre? Sram te bilo, bre. Sram te bilo, bre. Sram te bilo, bre. Sram te bilo. Nemoj. Nećeš izba žrtva. Kaj ne žrtva? Kaj ne žrtva? Kaj ne žrtva? Sram te bilo, brate. Kaj ne žrtva? Sram te bilo, brate. A foliraš, brate. Ja foliram. Foliraš. Sram te bilo, provodi sam. Kaj ne žrtva? Sram te bilo. Ali nema to. Kaj ne žrtva? Kaj ne žrtva? Pa narod sve vidi, sram te bilo, brate. Kaj ne, kaj ne, kaj ne špiler Nicolander? Ajde, beži, brate. Kaj ne špiler Nicolander? Ajde, beži. Čekaj! Kaj je špilar Nizolander? Kaj je špilar? Bože me sačuvaj, Bože me sakloni. Strašno. Nemoj to da radiš. Zato što si me nazvao pičkom bez potrebe. Pička si teška, jesi bio sa mnom kad mi to rekla. Ne, šta ti je rekla? Ne, kad sam ja njoj rekao da ne pravi Mateju ljubomornim, jer to ne, tako ga neće dobiti. A to si ti, to je tvoje mišljenje. A ja sam joj rekao. A to je tvoje mišljenje. Nemoj, ja sam joj rekao, pitam. Smir se, nemoj, ja se ne rekao. Ja sam joj rekao. Smir se. Ja tebe pitam, bre, ja sam joj rekao. Ja si joj rekao, a to je tvoje mišljenje. Nemoj da se potresaš i nemoj da se foliraš. Jel to ne prolazi? To nekad prolazi. Ajde, ti se sviđam, žao mi je. Idemo drugu. Andere, igra. Ona je napisala preporuke. Ja nisam niti je dostat potačio. Ja nisam ništa uradio. Boli me kurac za nju, razumi? Vidi, u nekim stvarima, Mišću, u nekim stvarima pretjeruješ. Ja znam da ti se danas sviđam, ali... Ne obraćaj mi se! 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 Ja sam pička! Ja sam pička! Što ti godine poliraš i koristiš moje emotivno stanje? Ti ćeš doći posle na reka. Ja sam poliran prema ove teoci. Ti ćeš posle doći na reka. Ti ako si poliran, slušaj me. Kad ja dođem na reka. Slušaj me, Zola. Ti ćeš posle. Zola. Ti ćeš posle. Špeta. Kaj ne? Špeta. Ti ako si poliran. Pircen minuten du. Ponašaj se prema devojci, brate. Jes. Poštu devojku malo, brate. Brate. A to, slušaj. Isparaš poliran. Ako si ti poliran prema njoj. Ti ako si u životu poliran. Ja tek sad vidim kakav si ti. Ja ne pričam o ljubavi. Ne s drugom. Ja ne pričam o ljubavi. Ja tek sad vidim kakav si ti. Ti hoćeš da napraviš. A ti hoćeš da napraviš žrtvu. Ne možeš ti biti žrtva. Ne možeš biti žrtva. Jedina žrtva koja može biti dobro. Šta se smiješ, bre? Dok ne ovaj realitija. Ne može više niko biti žrtva. Obravo svoj korak. Ne može žrtva. Šta se smiješ? Ne može žrtva. Ne može žrtva. Ne smijem se. Šta smiješ se se ne može. Ti se smiješ se. Ti se smiješ. Kaj ne žrtva? Kaj ne žrtva? Auf Wiedersehen. Ćao. Ako me poštaš. Evo, čovjek je priznao da je najveći poliran. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Za Zolu! Dobro! Mi smo defoliranti, ti nije!
godine se foliga u odnosu sa mnom. Miljana, ljudi, slušajte. Samo vi vređajte, samo vi kažite, upitam se. Hvala najlepše, hvala vam najlepše. Hvala najlepše. Slušajte izlaganje drugih, ponovimo sebi. Ja nisam toliko prost, čak i ovaj srednji prst da vam pokažem, pa moram, Miljana. Doprostite, nema veze, samo hvala. Ja ne znam šta se dešava. Ne, kažem da ne bi. Kažem da ne bi. Ja ti jedina branimo. Pa ne, kažem. Pa ja kažem da nisi, nego te tako izgleda, bre. A, izgleda, okej. Jebote, ti tako. Ne znam šta se dešava s ovim ljudima, gdje su, niti me zanima, niti me boli kurac. Tako da znaju otprilike šta ih sleduje, ko nije ovdje za stolom.